Kakve je boje potok? Potoku koji šumom teče, oprezno priđe jedan jelen. I napivši se vode reče, potok je kao šuma zelen. Kraj stijena potok dalje teče, o kamena se lomeć rebra. Skakajući zeko reče, potok je ovaj sav od srebra. Kroz polje potok dalje teče, pod vedro nebo izišav, a lastavica ozgo reče, potok je kao nebo plav. I napivši se vode reče, nad njim oblaci bijeli stoje, lebdeći bijeli lepti reče, potok je ovaj bijele boje. S mnoštvom zvijezda dođe veče, ugasi svoje boje dan, plašljiva srna tiho reče, gle, sav je potok ozvijezdan.